Upravo ovih dana se položu se cevi na ispustu u Dunav, zajednički projekat Apatinske pivare i opštine Apatin. Naš je deo nešto manji, investicija je vredna oko 12 miliona dinara i mislimo da će do nove godine biti završena. Ono što je bitno da se kaže u ovom momentu, to jeste da je cevi se polažu u nebranjenom delu Dunava za budući prečistač otpadnih voda, koji ćemo verovatno uz pomoć Evrope i države pokušati odraditi u naredne 3 do 4 godine. To je suviše velika investicija koju bi opština mogla da sprovede sama. Gledat ćemo u svakom slučaju da projekat uradimo, a onda s tim projektom da konkurišemo kod pre svega Evropske zajednice i kod drugih pristupnih fondova koji su vrlo zainteresovani za ulaganje u tu oblast. Time ćemo još jednom pokazati svoju odgovornost prema okolini, prema gradu i Dunavu, kome se svi okrećemo. Sredstva su ovde isključivo budžetska, isključivo iz opštine Apatin. Preko 12 miliona dinara su opredeljene. Nije tajna nikakva, 7 miliona su materijali cevi i oko 5 miliona izvođenja radova. Opet, vrlo iskusna građevinska kuća Potiski Vodović Horgoš radi taj deo i za nas i za pivaru. Postavljaju se dve cevi, nezavisno moraju biti cevi, zato što je industrijski otpad pivare i fekalije koje ćemo mi prečišćavati, jednostavno su različiti, a ujedno i zbog nekih budućih odnosa posle svega toga, iz tog razloga su nezavisne cevi jedna od drugih, oni su postavljaju isti, u istom koridoru su, oni su na razmak od nekih metara, ali zbog toga i to zajedno radimo. Ranijim projektima, koji su rađeni pre 5-6 godina, bilo je predviđeno da bude jedan prečistač u Apatinu i da sva sela se kače na to. Po inoviranim projektima i po novim tehnološkim promjenama koje se dešavaju često u Evropi, mnogo jednostavnije da svako selo ima svoj prečistač i svoj kolektor za izlivanje otpadnih voda. Tako da je kod nas još nedoumica, jedino mislim da će realno Sonta imati svoj prečistač poseban, Kupusina sigurno svoj poseban, Prigrevica najverovatnije isto sama, ostaje nam kod Svilajeva da vidimo i što je selo manje, a i zbog blizine da li je ekonomičnije ga priključiti Apatinu ili za njega praviti, to sad treba da kaže struka inženjeri, treba je i ekonomisti da kažu šta će od toga biti ekonomičnije. Mi za sada ćemo igrati utakmicu ovde za grad Apatin i kompletna voda grada Apatina će biti prečišćena i tehnički potpuno ispravno puštena u Dunav, što će biti nezamislivo sada kad govorim s ovog šta se sve ispušta u Dunav, posle toga što je pivara uradila, kada grad odradi svoj deo, onda imamo pravo da razmišljamo i o turizmu, i o zelenoj opštini, i o svemu onome što ćemo uspeti našoj deci da ostavimo manet i da sačuvamo i gornje Podunavlje i sve ono što bi trebali kada govorimo o ekologiji i o ostalim stvarima.